Ovo je predstavanje svim danima, od ponedeljka do nedelje na studiju B oko 10:10. Počinjemo, prelistavamo novine i našu stvarnost sa ljudima koje dobro znate i koje nikad niko ne pita za mišljenje o bilo čemu drugom osim o njihovom poslu. A imamo jako mnogo i vrlo inteligentnih i obrazovanih i rečitih ljudi koji imaju šta da kažu na stvarnost koju živimo. Naš gost danas je Svetislav Bule-Gontić, glumac i upravnik ustanove kulture Vuk. Dobro jutro. Što ne znači da spadamo u prvu grupu. Možda sam i u drugoj grupi. Ja vam pojma niti imam šta da kažem. To je sve relativno. Ja verujem da imam šta da kažem. Hvala vam na pozivu. To je naša Jelena Petrović. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala Bule što ste sa nama danas. Ne samo imamo to prelistavanje koje dozvoljava ljudima maksimalnu slobodu. Ima prelistavanje na drugim televizijama, ali nekako voditelji baš onako ozbiljno shvate tu priču sa vođenjem. Kao pa reći da odgovori su da ili sa ne. Ovdje će biti malo drugačije. Ne, dobro, imamo i dosta povoda. Evo, na primjer, ono što je jako važno kad je u pitanju ustanova kulture, Vuk, sve ćemo prvo da te malo ispitamo po temi menadžerstva i upravljanja, a posle ćemo malo i kad je u pitanju tvoj osnovni posao. Ovo je jako važno i za ustanove kulture. Ministar kao zakon o finansiranju lokala juče, naravno, razmatranje na sednici iz Republičkog parlamenta. Prihodi za lokalnu će biti manje do 4% kad je budžet u pitanju. Ustanova kulture Vuk je gradska ustanova i naravno da se jednim delom finansira iz budžeta grada Beograda. Kako zamišljate neku svoju, da, upravo poziciju u narednom, kako se to kaže, u narednoj kalendarskoj poslovnoj godini? Koliko otežava to inače rad kulture u današnjem dana? Mi nismo delimično finansirani, mi smo u suštini, sve ustanove su u suštini skoro 100% finansirane. Dakle, mi smo gradske ustanove i praktično upotpunjujemo tu neku sliku konzumacije jednog formata koji mi ovde kao građani imamo. Dakle, tih 4% ja ne shvatam kao smanjenje, nego kao jedan način da se u toj nekoj ekonomiji prosto malo reorganizuje finansiranje i da se u stvari ono što bi možda na pogrešan način bilo na rashodnoj strani prebaci malo i na prihodni, da se tih 4% negde praktičnije iskoristi, ako me tu razumete. To nije samo u pitanju čisto smanjenje. Dakle, ja mislim da je samo u pitanju bolja ekonomija. Je li moguće to u današnjim uslovima? Pa moguće je, moguće je, jer neki problemi koji pre 10 godina u istom tom modelu finansiranja nisu bili uočeni, danas su uočljivi. Dakle, treba tražiti uzroke zašto su danas uočljivi. Ne možete imati neodgovornost prema rashodnoj strani, da tako kažem, nekog koncepta finansijskoj, a da na prihodnoj strani ne možete to da potvrdite u korist prihodne strane. Dakle, ako je to uočeno sada da postoji i mali problem, onda to treba, ima ljudi koji se zaista, evo na nivou grada u stručnoj službi, dakle u Sekretarijatu za kulturu, vrlo ozbiljno time bave iz dana u dan i to uopšte nije jednostavno posao obrađivati toliki broj ustanova. Ali sad, ako ste skoro 100% na gradskom budžetu, a mi plaćamo karte, a vaše predstave recimo imaju solidnu posjećenost, imate ozbiljne hit predstave gde imaju pa nekoliko stotina ljudi. Šta je to onda? Dodatak na preživljavanje? Kako tretiramo taj... Pa dobro, koncept u kome bi imali besplatnu socijalnu zaštitu, u kome imamo besplatno obrazovanje, na kraju krajeva i kulturne sadržaje, nije nov. On je postavljen u jednom sistemu kada smo zajedničkim parama, izdvajajući i za kulturu i sve ove druge, mnogo na kraju krajeva i značajnije aspekte, kad smo formirali takav način finansiranja, to uopšte nije loš koncept. Ne, koncept boljeg nema. Dakle, ako već izdvajamo novac kroz porez i kroz ovo za takve stvari, onda smo na neki način već platili cenu karte. To je jedan od ključnih razloga zašto cene karata u takvim ustanovama nisu ekonomske. Međutim, ono što je problem, što su troškovi sve veći i veći i naravno i cena karte bi trebala da prati. Ako gledamo kroz ekonomske parametre, s druge strane, ljudi, moramo da pratimo i nešto što je tržište i na kraju krajeva moć građana da ovo. Međutim, evo, izlazi se u susret upravo na mnogo načina se razmišlja o ceni karte, ili tako, povlašćene grupe, poslovne grupe i tako dalje. Dakle, cena, vi ste već na neki način platili tu cenu, naravno da to sada nije dovoljno, ali o tome, eto, to je način da se razmišlja o nekakvom modelu, možda i novom. Vi ste inače kao ustanova kulture, pogotovo od kad si ti na tom čelu vrlo
odgovorni, društveno odgovorni. Vuk se i pre dovijao kako je znao i umeo, pogotovo kad je upravo to saradnja sa zajednicom u pitanju i sa onim što jeste jedan život u Beogradu, a nije samo pozorišni u smislu pozorišta. Ta vaša društvena odgovornost se pokazala recimo i pre nekoliko dana. Imali ste edukaciju iz oralne higijene. Dosta se bavite decom sa posebnim potrebama, sa različitim školama sarađujete, imate predstavu za osobe predstave za osobe oštećenog sluha, upravo to kažem, organizujete i razne edukacije. Tako da je to jedan širok spektar. Koliko je to isplativo za vas i da li uopšte tu možemo govorimo o isplativosti ili je to upravo ona priča što kaže sinoć i naš ministar kulture, jeste demagoški, ali jeste činjenica da nije sve u novcu. Da, pa dobro, to je očigledan primer, nismo mi jedini i svi ostali to rade, i pozorište i ostale ustanove, i ne samo mi, svi koji su odrasli i koji su u tom smislu eksponovani, da postoji mogućnost da učestvuju, mislim da imaju odgovornost da učestvuju u svim aspektima društva i kulture življenja koju mi, dakle, kao građani konzumiramo. Prema tome, ne mogu se zapostavljati ti aspekti. To su delovi života, to su naši članovi koji i apsolutno imaju pravo na jedan kreativan život i na unapređenje svog života u bilo kom smislu. Dakle, nije sve u novcu, naša je obaveza da učestvujemo u takvim aktivnostima i da unapredimo kvalitet života različitih grupa. I to, mislim, to se tako ne meri kroz novac. I obaveza i odgovornost, naravno, to su neke stvari od višeg interesa. Tako da to definitivno, da. Mi imamo tih akcija, imamo i predstava i nastavit ćemo najnormalnije da učestvujemo, naravno, sarađujući sa, recimo, u tom smislu s opštinom koji mi jesmo. Zvezdara, da. Hoću da samo malo pokažemo kako nam se stalno nekako potkopavaju temelji normalnog života, nama Srbima, ili nama iz Srbije. Edna O'Brien je poznata irska književnica, napisala je roman Male crvene stolice, koji se bavi pod pseudonimom Radovanom Karadžićem. I tu su opet Srbi totalni negativci, jedna izdavačka kuća iz Beograda, jedna je odbila, vidjet ćemo da li će neka druga da prihvati rukopis i da ga prevede na srpski. Koliko nas to stalno saplitanje, pričali smo evo sad o lokalu, ajmo malo globalno, danas će biti glasanje za kandidata za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. U posljednjem trenutku se dešavaju različite igre koje sprečavaju našeg kandidata da bude ono što se očekivalo da bude, favorit. Dakle, koliko nas to onespokojava, realno ometa u životu? Ne možda prođe 30 godina da nas ne bombarduju pa da malo napravimo nekih lepih zdanja po Beogradu, a ne samo da mislimo ono što je bombardovanje. Da, neko je rekao jednom da živimo fragmente između različitih ratova života, te tamo jedno dete pa rat, pa kredit za stan, pa neki rat. Jeste, nije lako kontinuitet ostvariti. S druge strane, ja nisam zagovornik teze da potvrđujem svoj kvalitet ili neke svoje stavove omalovažavanjem stavova drugih ljudi. Tako da nisam sigurno da na sreći, nesreći ili bilo čemu nekog drugog čoveka mogu da formiram svoj stav. Nekako smatram da čovjek treba da bude odgovoran za sebe i svoje postupke nezavisno od drugih ljudi. Mislim da je velika zabluda ako kažem da sam ja, ako proglasim nekog da je manje inteligentan, pa da sam ja zbog toga inteligentniji, jer to nema nikakve veze sa mnom. Dakle, hoću da kažem, bilo kakvo poređenje je vrlo nezgodno, kao, mislim, jeste uporedni par metoda kojom nešto možemo da ustanovimo, ali mi to često zloupotrebljavamo. Da, da se to potpuno izvrći, da. Ali evo i moji, da, tako da ja nisam baš spreman da procenim sve da li kvalitativno nešto zaslužuje pažnju ako je bazirano na ovaj negativnom stavu, pa ću i pozitivno prema nečemu drugom. Dosta to onako mi je kompleksno i ne mogu baš da donesem sud. Ja mislim da treba svako da bude odgovoran za svoje postupke i na kraju krajeva, ako treba da se postavi u nekom, u principijelnom smislu, neka vrednost, da taj zaista... Zašto bih, recimo, bazirao vrednosti našeg, recimo, kulturnog nasleđa ili blaga na bilo kakvom negativnom odnosu prema nečijem drugom u tom smislu. Ali nama to samo rade, sve jedno. Pa dobro. Žabe što smo mi dobri kad prema nama nisu dobri. Ne, ovde, ja mislim da ovde nije stvar da li sam dobar, nego kao da li sam realan. Da li ja realno shvatam svoju poziciju? Ja znam šta sam, znam kako sam i da se mi bavimo time na taj način, nezavisno. Jer, mislim, toliko loših stvari ima da
da, mislim, ne bih volio da potvrdim da sam ja dobar tako što potvrđujem da neko drugi loš. Ali se vrlo realno shvati ono što je, što negde mora da bude strategija kad je pozorište kulturu u pitanju, a to je davati šansu mladim ljudima, ne samo glumcima, već i piscima i dramaturzima, režiserima i tako dalje. Zašto te uvodim u tu priču? Evo danas recimo u Informeru, ali i u Blicu, dva teksta vezano za obrazovanje generacija. Da li su generacije školaraca manje zainteresovane za obrazovanje, kaže važniji mi je link od lektire, piše Blic. Informer kaže u škole se uvodi srpski model dualnog obrazovanja, učenike će plaćati za rad na praksi. Uopšte taj sistem dualnog obrazovanja je negde vezan upravo i za ovu priču o kojoj sam počela malo pre, a to je da ti daješ šansu mladim ljudima, znači piscima koji su još na akademiji, glumcima koji su na akademiji, jer je zapravo teorija i praksa nerazdvojiv deo. Ne možeš samo učiti na fakultetu, recimo, dramskih umetnosti, a nemati praksu u pozorištu. Ti si to prepoznao kao jedan sjajan koncept koji negde treba da postane zapravo i strategija u svim našim ustanovama kulture. Pa dobro, to nije to, radi se. Znam da to nije ništa novo. Jeste, rade pozorišta, imaju stipendiste i tako dalje. Međutim, postoji nešto u tom edukativnom i metodološkom postupku koji se radi u školama, bar kod nas, da u jednom periodu učenja nije baš dobra je praksa, ali ne treba uključivati ljude koji tek uče alate u nešto što je profesionalni izraz. Ali u jednom kasnijem periodu to uključenje, ja mislim, baš neophodno. Neophodno je iz strateških razloga, praktičnih, ličnih, subjektivnih, ali u jednom širem smislu, naravno. Mi smo, evo, recimo, ostvarili saradnju sa završnim godinama, recimo, katedre za dramaturgiju sa gospodinom Milinim i na inicijativu našeg dragog reditelja Stevana Bodrože. Pokrenuo je neobičan projekat, dakle, sa piscima mladim, četiri pisa, pišu i napravit ćemo jednu predstavu u onoj kulturnoj platformi saradnji sa DSP-om liniji kulture. I pokušavamo da na taj način, na jedan potpuno nov način, u Trnavaju ćemo napraviti predstavu koja će praktično u jednom čudnom realističkom okruženju da ići po Beogradu, pa ćemo vidjeti dalje kako će se to razvijati. Međutim, mi nastavljamo tu saradnju i sa studentima glume i sa završnim godinama, ne samo dramskog fakulteta, pokušavamo da i u vizualnoj umetnosti budemo prisutni na način na koji mi možemo. Mi nismo revolucionarna ustanova u tom smislu, ali smo za evo ove druga godina kako postojimo, jeste, pokrenuli smo te stvari i sa muzičkom akademijom i studentima. Pokušavamo da razmišljamo strateški, da im omogućimo i otvorimo prostor u kome će oni moći kreativno da se izraze, a da to ne bude rešenje koje traje mesec dana, nego da se napravi jedna lepa platforma da oni mogu da ostvare svoj život kasnije. Da, čitajte u današnjim novinama i ko je režirao jučerašnji marš migranata, od kojih skoro niko nije iz Sirije, a sve su mladi muškarci u naponu snage ka severu. Svi su se vratili u Beograd, naravno, pošto na sever ne mogu, jer Mađari ne daju dalje. Ali zanimljivo je da se čita u današnjim novinama i o situaciji u Srebrenici, zašto se ne dozvoljava da pobedi srpski kandidat za gradonačelnika. Ako se dozvoli da pobedi Novi Sad kao kandidat za predstavnicu kulture, kolika je to znači? Čitajte malo i kulturne strane. Evo, Novi Sad kandidat objavio zvaničnu kandidaturu za predstavnicu kulture 2021. godine. Konferencija je bila juče u infocentru Evropske unije. Koliko je to značajno za Srbiju generalno i za kulturu našu? Da, za svaki takav predlog, svakog grada i uopšte na tom nivou, mislim da je to ozbiljna diplomatska poruka sa naše strane celom svetu. Ako mi tako nešto dobijemo, koji god grada dobije, mislim da to je izuzetna stvar i to treba maksimalno podržati. Kako naša priča o jedinim nacijama, tako i što se tiče predstavnice kulture. To ne mora neposredno, to nije neposredna stvar. Međutim, mi možda i jesmo upravo to što, zbog čega bi trebali da budemo predstavnica kulture, a to je da se ovde menja jedan koncept, taj konzumacije jednog modela koji konzumiramo najmanje 60 godina. I dosta smo postali zemlja paradoksa, upravo zato što se sukobljava nešto novo, što još
čega još nema i što se tek pojavljuje i ovo staro, koje je teško ostaviti i tako dalje. Tako da mislim upravo jesmo možda dobri kandidati za postavljanje nečeg novog, a kultura je tako, treba da nosi u prefiksu novo, veliki rizik. Avangarda jeste sigurno, avangarda u mnogim stvarima, tako je, da. Prošle nedelje su iz uprave pozorište na Terazijama najavili povratak nestašnih dečaka, Radete Marjanovića i Buleta Goncice na scenu pozorište na Terazijama i... Igraš li u Vuku, izvini, igraš li nekoj predstavi u Vuku? Ne, je vrlo teško, da. Teško je to pomiriti. I između ostalih najavljuje jedan ogroman projekat, ali stvarno veliki, o kojem se ništa ne zna, osim da igraju Bule i Rade. Da. Ne zna ni Bule da igra. Ne zna, da. Bili smo, da, nestašni dečaci, interesan, ali da, dobro, ja sam se priključio Terazijama i kolegama tamo još 87. 8. godine još dok je Soja radila i drago mi je da su me pozvali i sada da radimo na projektu, pogotovo radi i naravno svi ostali kolege koji su tu. Radit ćemo, to je sad tek počelo, pa mislim, eto, vidjet ćemo kako će se razvijati. Ste kao hollywoodski zvezda, ono, obavezani ugovorom da ćutite dok ne bude... Ne, nismo. Mislim, pošto ste plaćeni kao hollywoodski zvezda. Ne, da, bome, Mr. Dolar je u pitanju, pa će to postaviti. Da se peva Mr. Dolar? Da. Šta bi Nušić na to rekao? Napravit će jedan oblik koji je... Pa Nušić je, dokle god mi dobro shvatamo Nušića, mislim da će on to odobravati. Jer nekada je pisao o vremenu koji je imalo svoj stabilan koncept, a on je pisao o nekakvim devijacijama. Danas je sve malo devijantno, pa onda on treba i drugčije možda da se shvati i tako dalje. Ako vam je danas hladno, da znate da je na 8 stepeni, Svetislav Goncić do studija B došao na motoru. I samo da vam kažem, ako vam je hladno, kafa i dobri kolači u Vuku. Znači, fenomenalni kolači. Da pazite na motocikliste u saobraćaju, gledajte i ispred i iza i pored sebe, zato što to što ih ne vidite, zato što vozi nestašni dečak Bule Goncić. Ne. Osim tog aspekta, samo pominjemo taj aspekt ljubavi i strasti, postoji nešto, je to jako praktično gradsko vozilo, međutim kultura saobraćaja je vrlo važna stvar i moramo jedne na druge da pazimo, jer ovdje samo radi se zaista jednom praktičnom gradskom vozilu, nažalost statistike nisu u korist motorcikliste, ali pri najmanjem problemu dolazi do stradanja i treba voditi računa. Ja sam samo jedan od sve više i više korisnika i vozača dvotačkaša po gradu. Mislim da su bicikli, električni bicikli, takođe vrlo interesantna gradska prevozna sredstva koju mnogi svetski gradovi maksimalno koriste. Imaćemo i mi sad uskoro da te bicikle na ulici. Mnogo hvala oboma što ste bili u predstavanju. Hvala. Svakog dana predstavanje odmah po emitovanju i na našem YouTube kanalu.